Prvo to oko pritvora, to je neka mera najstroža mera koja se sprovodi po ZKP-u da bi se obezbedio neko da, naravno, kad izađe Aleksandar Vučić i kaže pa previše vremena u pritvoru za neka dela, mada s obzirom na to ko je Darko Šarić, naravno da to nije bilo previše vremena, on je trebao da ostane do kraja, a sad ovo hapšenje koje se desilo pokazuje da je trebalo da ostane do kraja. Ono što je najznačajnije od svega ovoga što smo videli, dakle, ja mislim da sam u prošloj emisiji pričao da je moguće na kraju da on bude oslobođen, ali to je bilo moguće da se pitali naši državni organi, odnosno naši pravosudni organi. Sad je stvar, što je meni posebno drago, preuzeo Eurojust i Europol i ta akcija je čisto izvedena po njihovom nalogu, a naša policija i naši organi pravosudni, dakle tužioci i sudije za prethodni postupak su samo poslužili kao oruđe u rukama Eurojusta i Europola. Dakle, Darko Šarić uhapšen isključivo zbog njihovog naloga i zbog onoga što je Europol otkrio u saradnji sa Eurojustom, a ono što nama ostaje kao problem, to je da vidimo da li su tačne one stvari koje smo mogli da čitamo opet po medijima, a to je da je Darko Šarić imao telefon kod sebe u pritvoru. Mislite bi Vučić pustio Šarića? Nema on šta da ga pušte ili ne. Aleksandar Vučić, sada smo mogli opet da vidimo, to sam ja govorio, ali to govori mnogi, Aleksandar Vučić jeste predsjednik države, Srpska napredna stranka je najjača stranka na vlasti, postoji srpska policija, srpske bezbednosne službe poput BIA, ali kada naredi Europol i Eurojust da se nešto uradi, onda se to uradi. Dakle, nije mogo tu da pušta nekog niz vodu ili ne. Prosto, to je dobar pokazatelj da postoji neko ko ovde može da dođe i da kaže uhapsi tog, pošalje sve što treba, sve od podataka i kaže uhapsi tog, ne interesuje me ko je. Dakle, niti ima zaštićenih više. Dakle, onog trenutka ja se nadam da će to što pre da bude, da će ne samo Europol i Eurojust, nego pre svega DEA, FBI i ostale službe koje imaju dokaze, francuska služba koje, sećamo se svi Skaja i svega toga, da će narediti da se u Srbiji pohapse svi kriminalci. Jer izgleda da mi nismo sami kadri da uradimo niti vlast, niti opozicija, niti bilo ko, jer i opozicija ranije bila na vlasti pa je pokazala da nije sposobna za to. Izgleda nama neko sa strane mora dođe i da naređuje da radimo. Prosto ne želimo da mi sami uređujemo svoju državu, neko mora neko da nam kaže sa strane. Za mene borba protiv kriminala je broj 1 u državi, jer kad nemate, odnosno kad je kriminalitet spušten na vrlo nizak nivo, onda je država bliže i najbliže onoj formulaciji pravna država. Dakle, kad imate ovakav kriminal, kad imate sve ovo što se dešava u Srbiji, ovoliku korupciju, to nije prava država, to nije ni nalik države. Odnosno, da citiram jednog kolegu i prijatelja koji kaže ovo je Srbija, ali nije država. Nadam se da će ovakvih akcija biti sve više i više i da ćemo na kraju doći, ko zna kada, ali da ćemo na kraju doći i do toga da postanemo, da ličimo na državu. Mobilni telefoni su pronađeni u njegovoj ćeliji, bar tako pišu sad. Kako vama to izgleda da je uopšte moguće da unesu mobilne telefone, pritom kažu satelitski mobilni telefon je dosta veći nego klasičan, to je nekoliko puta veći, onda telefon sa Sky aplikacijom. Da li je to realno da je on imao tamo i zašto mu je to? To je jedan deo pitanja, drugi deo u Srbiji već više od 20 godina postoje ometači signala. Da li je moguće da oni nisu bili uključeni da bi on mogao da koristi mobilne telefone? Pa mogu iz prve ruke da vam odgovorim, mislim, postoji oni mali telefoni, minijaturni. Oni nemaju Sky? Da, znači, nemoguće je sa njih bilo da to samo za komunikaciju najosnovniju. Iz prve ruke hoću da kažem, bio sam u pritvoru pa znam ja da sam hteo to nešto da uradim, stvarno ne mogu ni da smislim način da bi to uradio. Znači, potrebno je da se potkupi ne znam koliko ljudi da bi se, što znači da nešto je trulo opet u sistemu, dakle, među tim ljudima. Dakle, to je moralo da se da neki prilično veliki iznos novca da bi se omogućilo to, jer prosto je nemoguće da je on to mogao da unese. Dakle, odnosno da je neko uneo advokat ili neko s polja, dakle, to je nešto što je išlo iznutra, to mora
da se istraži do kraja. Potpuno je nenormalno u pritvoru da to čovek ima. Dakle, vi kad ste osuđeni, već kad ste u zatvoru imate druga prava, u pritvoru su praktično skoro sva ljudska prava ukinuta. Dakle, ne samo pravo na slobodu, nego pravo i na komunikaciju. Ja kad sam bio u pritvoru, ja sam imao pravo na ukupno 2 ili 3 posete i to jednog člana porodice mesečno. Dakle, mislim, bio sam mesec i 10 dana, ali prosto je tako. Pravo na paket imate jednom u 2 puta mesečno. Znači, prosto nemoguće da takve stvari radite u pritvoru, ali i tamo izgleda ima povlašćenih. Mislim, ne znam do kraja da li je to tačno, ali prosto ako jeste tačno, onda to mora da se ispita do kraja. To je nenormalna stvar. Ona druga stvar je još gora po meni. Mislim, i ova i jedna i druga, ne znam se šta je gore, da ona 2 policajca koja su pobegla, ljudi koje smo pre meseci i nešto dana videli kako se tuku na Cvetnom trgu, znači sramota za MUP, a ljudi koji su bili ljudi Dijane Hrkalović, sada vidimo da su ljudi Darka Šarića već desetinama godina, to je 10 godina i nešto, i da njih dvojica pobegnu, da im neko javi. To tek treba, dakle ja to kad bi znao ko je, jer pričaju da je to pripadnik sektora unutrašnje kontrole, tog bi osudio na 20 godina, ne bi, a sudija koji mi ne bi osudio takvog čoveka na 20 godina, njega bi uhapsio. Jer to je tek kriminal, dakle da se dvojica policajaca, da im se dozvoli, odnosno da im se dojavi da odu. To je baš, po meni, to pokazuje u stvari kako smo mi država, dakle da postoje i dalje ljudi koji se apsolutno ničega ne plaše. Kad se vi ne plašite države, odnosno ne države, nego kad se ne plašite sankcije, šta može da vam se desi, bez problema javite nekom da pobegne iz zemlje, iako sarađuje sa jednim od najvećih narkobosova u Evropi, to je onda stanje da vi prosto, nemate strah, nemate taj najelementarniji strah od toga da može da vam se desi neki pravni progon. Kad to imate u svakoj normalnoj državi, u Srbiji se izgubio. Dakle, vi danas imate ljude koji otvoreno krše zakon, videli ste na ulici prebijanje pasa, sukobi u saobraćaju. To je sve normalno postalo nekako. Što vreme više protiče i to se ne kažnjava, to će biti sve gore i gore, onda će ljudi smatrati da imaju pravo da preuzmu pravdu u svoje ruke. To nije normalno stanje i to policija mora da sprečava, a mi se iz sindikata upravo borimo da vratimo policiju u okvire gde treba da svi pripadnici MUP-a, to nisu pripadnici, to su kriminalci koji se bave kriminalom, a imaju službene legitimacije, ne samo da budu osuđeni, da budu u zatvorima, nego da nikad više se ne dogodi da takvi ljudi mogu da uđu u MUP. Dakle, da se vratimo ponovo one bezbednosne provere, da one budu maksimalno pojačane, dakle, ne može da uđe niko u MUP ako ima i ikakvu bezbednostnu smetnju. Naravno, saobraćajne prekršaje su jedna stvar, dakle, to je potpuno benigna stvar, ali sve što ima da udira sa bilo kojom vrstom kriminala, taj čovek ne može da radi u MUP-u. Mi smo dobili poslednjih 10 godina neke ljude koji nemaju policijske škole, nemaju policijsko obrazovanje, nemaju nikakvo obrazovanje vezano za bezbednost, a imaju bezbednostne smetnje i ušli su u MUP. Jedna od njih je Dijana Hrkalović, ona je žena koja je sa bezbednostnom, negativnom ocenom ušla. Mislim, verovatno je bila pozitivna ocena. Mislim, falsifikovano, pošto ona nikad ne bi mogla da uđe u bilo koju bezbednostnu službu, s obzirom kad smo videli njen snimak, plavušica, ide na utakmice sa navijačima, to je nešto što ona ne bi mogla nikada radi, a kamoli